Demencija. Glava zaboravlja, duša pamti. Profesor, iz onog vremena, dugo već u penziji, voljen i omiljen, kada više nije imao ko o njemu da brine, završio je u staračkom domu. Supruga me je pre toga preminula, nije imao naslednike i tužan je provodio svoje poslednje godine daleko od svih. Jedna od sestara koja je radila u domu ga je prepoznala i setila se koliko je bio poseban i želela je nešto da mu priredi. Pisala je školi. Pisala je njegovim bivšim učenicima u nadi da će nekoga da zainteresuje da ga poseti. Niko nije imao vremena da dođe. Onda je iznenada došla do jedne od njegovih učenica, kojoj je profesor i finansijski pomagao, bio kao otac. Kada je saznala, vratila se iz Nemačke i uz dogovor sa osobljem izvodila ga, šetala. Jednom ga je odvela i u gimnaziju, gde je predavao. Profesor se toliko raznežio da mu se sve vratilo. Od milosti mu je došlo da ljubi decu, profesore koji ga se jedva sećaju i mlađe koji ga prvi put vide. Prodisao je, nije mnogo čega mogao da se seti, ali mu je duša od sreće zaplakala. Vodila ga je na sva ona mesta gde je provodio vreme, u parkove, okolna izletišta. Profesor, iako poprilično dementan, polako mu se vraćala vera u život, a njegovoj učenici je toliko bio drag da je preuzela brigu o njemu i izvukla ga iz doma. Iako nije bilo uvek lako sa njim, bio je poprilično osoben, menjao priče, raspoloženja zbog bolesti, nije mogla da ga ostavi samog i da sve ono njegovo tek tako propada ili da se drugi oko toga otimaju čekajući da umre. Dugo razmišljam o tom dragom čoveku, kome je život oduzeo ženu, naslednike, mnogo šta, ali ga je jedna učenica spasila, prema kojoj je nekada davno bio dobar. On je nju spasio tada, ona je njega spasila posle. On je čak i zaboravio da joj je pomogao, ali njegova duša je prepoznala. Ne ubija čoveka starost, nego zatvaranje, osjećaj da je beskoristan, da ga svi zaborave i da sve ono što je radio vredno, dobro, više niko ni ne pamti. Ipak pamte. Između ostalog i zato treba biti dobar. Kada budemo nemoćni, da nam neko pruži ruku, kaže hvala, bit ću uz tebe, a ne da nas ostavi da venemo i tonemo čekajući ono najgore. Najveće je priznanje u starosti kada nekoga zanimamo kao čoveka, a ne naše nasledstvo ili novac, već naša duša. Ko to doživi, da bar ima jednu pravu osobu u sebe, privilegovan je i nije zalad potrošio svoj radni vek. Decenijama je bio uz druge, red je da neko bude i uz njega.